Marko, nismo se dugo videli tamo od početka priprema. Prošlo je sigurno 15 dana, ima toliko. Čekao se malo da prođe vreme, da se malo neke stvari u Radničkom, što se tiče kadra, reše, da to u klubu urade. I evo prilike da sutra imate prvu utakmicu, da podvučemo neku liniju. Prvo, da li je program koji si zacrtao realizovan, s obzirom da su vremenski uslovi bili različiti? Boga mi, bilo i hladno. Ali jeste, jeste. Mi smo sve te treninge koje smo planirali odradili do danas. Hladno jeste bilo. Imali smo sreću da, za razliku od velikog dela države, ovde ne bude snega, tako da smo imali uslove koji su sasvim zadovoljavajući za ovaj period godine i za za zimske pripreme. Obično to bude problema, ali suvo je, dobro je i radimo, za sad smo odradili bukvalno svaki trening koji smo zacrtali. Evo, 15. dan danas, treća nedelja je počela rada. Imamo dosta problema. Ja sam rekao na onoj prvom okupljanju da se nadam, i bi imao sam tako neku viziju da ćemo već posle 7-8 dana imati neku jasniju sliku oko tog igračkog kadra i tih stvari. Međutim, ne ide to baš tako kako smo mi zamislili, iz objektivnih razloga. Iz razloga što dosta igrača koji smo kontaktirali, s kojima smo i dalje negde u kontaktu, imaju i obično to tako, imaju neku želju da odu dalje, da, odnosno da odu pre svega negde u neki inostrani klub, a posle toga dolazi do super prve lige i onda tek objektivno, s obzirom na situaciju da smo mi rang koji jesmo, dolazi do toga da neko dođe u rang takmičenja. Tako da ne idu stvari baš onako kako smo zamislili, u tom smislu da probamo da nadoknadimo odlazak nekih igrača koji su za nas bili bitni, koji su minutažom i učinkom bili bitni u prvom delu. Trenutno je to tako, imamo još 4 dana. Radi se stvarno, zove se, kontakti su non stop, a nadam se da ćemo uspeti na tom planu nešto da napravimo, da bude kvalitetno pre svega, zato što sam ja od prvog dana priprema i prvog dana tog prelaznog roka insistirao da ne dovodimo, čisto da bi dovodili, da ne dovodimo da popunimo broj, nego da probamo da dovedemo pre svega zdrave i stabilne ličnosti, posle toga i kvalitetni igrač. Ja sam tamo na onoj konferenciji za novinare pitao predsednika, jer Radnički nije popunio, da tako kažem, sve praznine što se tiče prvo organizacije rada u klubu, a očigledno nisi ni ti popunio tvoj roster, s obzirom da nema dovoljno igrača. Zna se da je trener umesto na terenu, da sportski direktor ili ne znam ko traži igrače. U ovom slučaju ti se baviš i jednim i drugim. Bio si i u Beogradu ovih dana, pokušavao da nešto uradiš. Ovim ne želim da tražim alibi za nekoga, da nekoga krivim. Imam utisak da taj deo nije strukturalno urađen dobro i da ima tu nekih praznina zbog kojih sada ti na neki način imaš određene probleme. Naravno da ne očekujemo tebe da mi kažeš šta treba da radi klub, ali očekujemo tebe da kažeš zašto do sada nije dosta toga urađeno, a otišli dosta. Pa veći je problem što su ovi igrači otišli. Ja sam negde i rekao onima da objektivno mi teško možemo naći igrača ovog kvaliteta. I onda negde kad smo pričali ovde na samom završetku sezone, i jasan je bio plan, i to sam rekao i ljudima u klubu, i svi su znali da nam je najveće pojačanje i najveći kvalitet nam može biti da zadržimo igrački kadar. Međutim, mi to nažalost nismo uspeli. Iz ovih ili onih razloga, neki igrači su iskoristili neki dogovor, neki su iskoristili situaciju da nisu pod ugovorom, odnosno da su proveli određeni period u klubu, tako da su mogli da promene sredinu. Neki igrači su nezadovoljni bili svojim statusom, i to mogu da shvatim, koji su imali manju minutažu, napustili, mi smo na neke, nismo računali, tako da kad se sve to sklopi, ostali smo bez dosta igrača, a ja sam, kažem vam, želeo samo da zadržim taj igrački kadar, možda i jednu, dve promene da napravim, i bio sam siguran da ćemo mi
ako se to tako desi, biti ovaj, ono što sam mislio i ne mislio, mislim i dalje, igrački najjači u ovom rangu takmičenja. Međutim, kažem, neki igrači su odlučili da promene sredinu, klub nije imao tu neki mehanizam da ih zadrži i onda se desilo to što se desilo. Nije lako dovesti, ja opet pričam, nije lako dovesti ni na ovaj superligaški nivo pravog igrača. Evo, gledajte koliko, eto, direktno Partizan možda da li napravi jedan ili dva transfera ove zime. Objektivno, sad da kažete svi, znači lete ljudi, hoće da dođu tamo, ali sad je veliko pitanje, ne kažem da mora da bude to da su ti igrači otišli, da ćemo im biti slabiji ili bolji, ali ovaj, sigurno da ćemo imati neki kvalitet više na nekoj drugoj strani. Ne bi se ja tu previše opterećivo tim stvarima, niti bi se vezivo, neki su... Niti je tvoja stvar. Pa dobro, da, nego hoću da vam kažem direktno što se tiče terena i ovog igrača, siguran sam da ti momci koji su sad došli da će doprineti koji meri, da li on došao iz nekog ranga koji je možda ispod, pa ne mora da znači da neće dati veći doprinos od nekog igrača koji je bio ovde, a po imenu je, zove se tako i tako, a nisu dali neki određeni doprinos. Tako da ne moramo se striktno vezivati za imene, pa reći ako je otišao taj i taj, mi smo sad mnogo slabiji. Ne mora da znači da je tako. Kažem vam, ovaj, svi zajedno probamo da nadoknadimo to što, eto, trenutno po nekoj toj, kažem, sportskog direktora nema, ali ovaj... Opet i da ga imamo, ne bi bila garancija da će on dovesti, ne znam, Bog zna kakve igrače. Ali bi se bar bavio bi se time. Pa dobro, to jeste, ali eto, negde pokušavamo stvarno u nekom delu da to sve zajedno uradimo i nadoknadimo i eto, nadam se. Ne treba nama mnogo, nama treba momenat da imamo malog ovog Ćirkovića, za koga, eto, kaže Zradniškog, da će opet biti s nama. Jedan, dva igrače, sad kažem, opet smo se nadali da će kraj prelaznog roka doneti tu negde da su ti igrači već ovaj, negdje u cajtnotu s vremenom, pa da ćemo mi odreagovati i naći nekog kvalitetu. Dobro, ali kada smo ono razgovarali ovdje po završetku prvenstva, ti si mi rekao da je glavni cilj da sačuvaš tim. Otišao je Ristov, koji je bio broj jedan i kapitan, otišao je Žordi Jovanović, otišao ti je Milošević, otišao su oba golmana, i Stamenković, a oko Zvezdana Cvetkovića je prevara šumanijada. Ja znam da je Jončić bio objavio da on potpisao ugovor s Radničkim, a posle sam čuo da bivši predsjednik nije hteo da potpiša taj ugovor, tako da je Cvetanović takođe otišao. I ovih dana je Pele Ivković, takođe ovaj mladi futbaler, napustio Radnički. Otišao je Milinković. Da, Milinkovića smo mi ovaj... Odnosno... Da, jel to sve... Da sam zabravio nekoga. Ne, otišao je ovaj mali Šapca, ovaj Nikola... Vučetić. I on je otišao. Dobro, sad moram to te pitam. To su neki ovaj... Da, to je ukupno 6-7 igrača, dva golmana, jedno 6 igrača. Pa, nije ni bilo ovaj... Nije bilo realno da neki igrač koji je tu 15. 16. možda, ovaj, ja sam teo da ostavim i da Vučetić ostane Ivković, međutim oni su momci izabrali tako, ne znam, ne bi se sad ja bavio svakim pojedinačno od njih, ono što jeste sigurno da su Milošević, Jordan i Ristovi bili igrači koji su tu nosili veliki deo tereta, to su igrači koji su bukvalno svaku utakmicu počinjali, bili standardni, i to je moment koji treba sad nadoknaditi. To je suština. Sad, da li će Milinković ili neki tamo biti 15. ili igrači koji nisu imali neki veliki doprinos, to ćemo mi lako naći. U krajnjem slučaju mi imamo tu 3-4 juniora, pa nek dobiju prostor, nek više rade, pa nek se više nametnu, pa eto, u krajnjem slučaju nekim utakmicama, nekim situacijama će možda dobiti priliku da igraju. I kreću utakmice sutra, pa nek se svako od njih izbori za neki svoj status. Tako da, ovaj... Ne brine sad to mene više brine momenat da su ta tri igrača koji su bili nosioci. Da smo bar jednog od ta tri sačuvali, bilo bi neuporedivo bolje, ali nismo. Dobro, a šta je do sada došlo? Pa došlo je to da, eto, taj Malilić iz Slavode Užice bio je poslednjih 6 meseci tu. To je igrač negde kao levi napadač se ovaj, pojavljuje tu. To je igrač koji bi negde, eto, kažem, pitanje je veliko da li može i koliko može, ali... odnosno na to da je Milošević otišao, to je igrač koji je popunio tu prazninu.
I imamo ta dva igrača koji su isto vezni igrači kao i Orlan i ovaj Stankovića i ovog malog Veličkovića koji je došao iz Dubočice, jeste, onda je tu. Mi imamo tu situaciju da Veličković je bonus, ali imamo veliku želju, imamo i dalje da dovedemo veznog igrača koji bi negde po nekim procenama ili po nekim karakteristikama bio taj koji bi nosio tu priču u veznom redu. Znači, pored svih tih imamo tu Tolića, imamo tu Petrova, tako da mislim da bi s jednim igračem u centralnom delu tu terena dobili dosta, odnosno dobili tu da imamo dovoljan broj igrača, da imamo tu malog Radičevića koji isto može, koji stvarno radi dobro, da ga ne hvalim, evo da ga naredi kao i 15 dana. Malo se oslobodio, malo dobio na samopouzdanju, isto je bonus, znači igrač koji može se koristiti. Tako da eto, ka gore smo sa dva napadača totalno dobro popunjeni, imamo Spasića tu, tako da eto, tu su neki igrači koji će to izneti u odnosu, Stojković, koji su Stojković i Tomović, normalno kao dva igrača, samo vrhu napada, odbrana koja je ostala nepromenjena, što je dobro, sa Čirkovićem nadamo se koji će biti tu, tako smo bar dobili obećanje iz Radničkog. Dobro, tebi koliko vidim nedostaje golman, nedostaje ti golman je sad nešto što je eto možda treći štoper, mada eto opet kažem sa Filipom, sa možda i sa nekim tu našim mlađim igračem, možemo i čak i to da dobijemo negdje. Da rotiraš. Jest. Tako da eto i mi smo htjeli... Puno je kontakata bilo, eto, dođe do toga, dođe do priče, ljudi prestanu da se javljaju, da odgovaraju na pozive. Mislim, ima svega, to sve što se čovjek kroz ovih 10-15 dana prelaznog roka nasluša i nagleda. Čak smo neke igrače i bukvalno dogovorili, samo što ih nismo spakovali u kola, pa su odustali u zadnji čas. Svega ima, znači, nije sad to baš tako, kako se ljudima čini lako i sad kao ti ćeš da pozoveš, on će da kaže na jedan doćić. Svega ima, ljudi, oni igrači kao igrači, čeka tu, gleda u 1000, 5000, 10000 razliku, pravi, meri, služi se tvojom ponudom da bi tamo negde podigao cenu, mislim, svega ima, razumete? Da. Znači, nije to baš, nije sjajna situacija, ali nadam se da ćemo napraviti ekipu i siguran sam da ćemo napraviti ekipu koja će biti konkurenta za ono što ćemo. Sutra u 2 dolazi Medoševac, to je prva utakmica, rekao bih, laganija. Potom 9. takođe u 2 dolazi Niški Sinđelić, to će biti nešto ozbiljnije. Koliko do početka prvenstva još utakmica planiraš? Pa mi smo prvo u nekom planu imali da igramo stalno sreda, subota, međutim odustali smo od sledeće srede zato što smo procenili da je možda bolje da kada eto okupimo tu ekipu, nadamo se da će to biti krajem, moramo je okupiti krajem nedelje, to što pošto je prelazni rok završava, da imamo 7 dana u kontinuitetu rada koji će biti malo intenzivniji i jači, pa nismo hteli da ubacimo tu, znači imamo ovako ove 2 utakmice, posle toga još 4 i eventualno će biti i 5. generalna, znači imamo trial siguran, imamo Knjaževac, imamo Dubočicu i Car Konstantine. Sad se tu traži još jedan protivnik i eventualno to smo ostavili neku mogućnost da kad bude generalna proba, znači početkom marta, dobije jedna grupa igrača koja ima manju minutažu i još jednu utakmicu koja bi se odigrala možda u toku nedelje, eto, ali generalno 4 utakmice plus ova jedna koja je, ne računam ove dve su već izvesne, znači ukupno će ih biti 7 sa generalnom probom. Ne deluješ mnogo raspoloženo, ali ja se nadam da će narednih dana se ipak neke problemi, kadrovski problemi pre svega rešiti. Pa dobro, mi to je raspoloženo, nego situacija je takva, mislim da hoće, nadam se da hoće, stvarno, eto, uvek se pojavi neki, bar je tako neko moje iskustvo neplanirane, neki igrač za koga nisi ni razmišljao, o kom nisi razmišljao i da maltene to bude u svakom prelaznom roku da ti se pojavi negde, i ja se nadam da će to tako biti kod nas. Mislim da kažem, problem golmana ako rešimo i kad rešimo, a imali smo neko rešenje koje je bilo izvesno, sad se izjelovilo, s 1 do 2 igrača, siguran sam da i ovi igrači koji su imali možda malo manju minutažu, da će dati više u drugom delu i da će biti korisniji, da će biti bolji. Tako da moramo biti, razmišljati pozitivno, to je suština. E sad, da imamo problema objektivnih, imamo. E sad,
tako je kako je, nadam se da ćemo da... da još mjesec dana je pred vama, pa... Pa mjesec dana rada, mi rada imamo dovoljno što se toga tiče, a problem je što imamo samo još 4-5 dana prelaznog roka da bi našli prava rješenja za te igrače, eto to je to.